tu ove Arabe koji su. Što bi javiti, a? Još to ću. Jednu gađu, košinu. Evo ugraći ćemo jednu. Tu šiku. Evo već. Jednu ti gađu. Mujo. Aj nešto veš vreće. Ovo je moja slika, evo. Da te snimiš. Samo. Možeš ozbiljno. Da, nemoj, sad ćeš ti na Facebook. Pa još to ću. Nemoj mene. Nemoj ni mene.